Iako vanredna situacija i dalje traje, to ne znači da život treba da stane, odnosno ne moraju se sve stvari odložiti, naročito kada je ljubav u pitanju, ona nekako to ni ne dozvoljava. Tako smo mi danas zabeležili ovde upravo iza mene u mesnoj kancelariji u Ečki venčanje dva para, dva kuma koja su rešila da uprkos ovoj vanrednoj situaciji ozvaniče svoje veze i brakove. Da li vi, Dragane, želite da ostatak vašeg dugog života provedete u braku sa ovde prisutnom Biserkom? Da. Nisam dobro čuo. Da. Eto, vi ste odlučili da se venčate oboje po prvi put, je li tako? Baš u doba korone. Zbog čega baš sada? Pa nije prvi put. Nije prvo venčanje, imali smo već brak i ja i ona. Ali niste u doba korone? A nismo u doba korone, ovo više liči na maskembal nego na svadbu. Mada ne smiješ poljubiti mladu, moraš u rukavice, ne smiješ napraviti svadbu, ne smiješ ništa. Ali kad prođe korona, nadoknadit ćemo sve to. Da li to znači da ste vi ovo venčanje planirali dosta ranije i pre nego se ova situacija desila, pa niste hteli da odlažite? Planirali smo ga dosta ranije, a i zbog posla, zbog dokumenata, jer treba da menjamo naziv firme, pošto držimo firmu u gradu. Da, s obzirom da su ovakve okolnosti u zemlji, nema svadbe, dakle nema okupljanja, da li vam to trenutno fali da sad proslavite sa svojim prijateljima? Pa kako da ne fali, fali. Biće tu katastrofa kad budem otvorio sad u ribarnicu, zašto nema svadbe, ali čim prođe korona i čim se bude moglo, onda ćemo najverovatnije venčanje u crkvi i onda ćemo nadoknaditi sve ovo što smo izgubili ovom. Šta su rekli u vašem okruženju kada ste saopštili da ćete se sad venčati u doba vanredne situacije? Pa ja verujem da mnogi ne znaju još. Ovo je... pa sad će saznati preko televizije. Jeste, ovo je iznenađenje za sve. Da li mislite da ova situacija može da donese možda dodatni faktor sreće baš kada se u ovakvim okolnostima jedan brak sklopi? Pa ja se nadam da kad je nešto drugačije da to i bude drugačije, da to bude i duže, da bude dugotrajnije, da bude što više ljubavi, da bude sreće, da bude malo, da odskačemo od svih, pa bude malo više sreće. E sad oboma vam je ovo drugi brak, šta očekujete od drugog braka? Pa ja iskreno očekujem više ljubavi, više sreće, samo to i zdravlja najviše. Znači, jedno drugom da pomažemo, da se volimo i to je to. Znači... Pa nismo mi od juče zajedno, mi smo već četiri godine smo zajedno. Imamo i čerkicu od 3,5 godine zajedno, pa smo odlučili bili da se da one... Nekako je nezgodno, razumete, svi mene znaju, držimo ribarnicu, radimo, a drugo je ime i prezime i onda nikako ne može da uklopimo. I da bi to sve zaokružili, eto, rešili smo više da presečemo, pa makar i korona nije mogla da nas spreči i presekli smo, eto, da to bude danas. Međutim, uspio sam da ubedim kuma da se i on venča, tako da... Znači, vi ste bili inicijator da se i kumovi vaši danas venčali. Jest. Oni žive u braku dosta dugo, ni ne venčani, nažalost. Tako da sam ih naterao da se venčaju, da smo veći kumovi, što mi je krstio dete. Sad sam i venčao, sad sam i ja njega venčao. Sad smo trostruki kumovi, baš smo pričvrstili kumstvo. Da. I sad, kažite nam još samo kakav je to poljubac preko maski? Mnogo tužan. Mnogo tužan. Ali zanimljivo. Ali kad ugasite kamere, nadoknadit ćemo. Hvala vam i srećno. Hvala i vama. Da li vi, Miroslave, želite da ostatak vašeg dugog života provedete u braku sa ovde prisutnom Timeom? Da. Tu su i kumovi koji su prvo venčali, jel tako, svoje kumove, odnosno bili svedoci na venčanju, a potom ste i vi potpisali. Da. Šta vas je to prosto naterao da posle toliko godina zajedničkog života odlučite ipak da to stavite na papir? Pa tu je kum malo... Odigrao ulogu. Nisam mislio da je to tako bitno, baš taj papir kao papir. Zajedno smo 26 godina i onda smo hteli... Imamo troje dece. Tako da, nama papir nije značio ništa, nego eto. Kad ste već došli njih, ili tako da venčate, pa ajde. Pa, ajde malo. Ove okolosti što su pa, evo. A šta su vam deca rekla na to? Bilo je, a zašto se venčavate? Zašto posle toliko godine? Da, jer nama nikad to nije bilo bitno. Meni su uvek govorili...
kad sam rodila Marka, prvo dete, 98. da će, imat ćeš probleme u školi, u vrtiću zbog prezimena. Ja kažem, neću je. I nikad nisam imala nikakav problem, to što smo mi nevenčani bili. Dobro, kakav je sad osjećaj, evo sad pre par minuta svega potpisali ste, ili se nešto promenilo? Isti je, samo taj poljubac preko maske, to nismo nikada radili, tako da... Ne mislite da će možda ova varana situacija nešto pretkazati zapravo vašem, ali tako sada braku i na papiru ili ne? Mislim da neće ništa promeniti. Živimo, da. Volimo se. Sve ostaje jel kako jeste. Dobro, onda vi ste pravi, možete nam reći šta je onda recept negde za dugotrajan, bilo to da je vanbračnu vezu ili bračnu vezu? Velika tolerancija, a pre svega ljubav. Jel mogu da tolerišem neke njegove stvari, ali da ga ne volim, ne bi bila sa njim. Isto tako. Ko je glavni u vašoj vezi, u vašem braku sad? Laže, isto je. Dakle, zajedničko donošenje odluka, to je važno. Dobro, mimo ilazimo se, ali to je ono što sam rekla, kompromis. A da li ćete možda i vi kao i vaši kumovi napraviti posle ove situacije kada prođe neku svadbu, veselje? Pa napravit ćemo svakako pravi. Veselje, ali sad svadbu ne. Troje dece imamo, ne možeš finansijski tako da. A da li vam fali što niste obukli venčanicu nikad? Ne. Evo, obukla sam ono što sam imala kući, zato što su me iznenadili, tako da nisam mogla ni da kupim ništa. Ova dva para pokazala su danas da ljubav zaista nema granice. Srećnim mladencima želimo puno sreće u braku i da kad vanredno stanje prođe, proslave kako i dolikuje.